Kada smo došli u Kanadu, bilo je ono kao, ajde vidi, pogledaj, možda to ima u community centru ili ima ovo besplatno dešavanje u community centru. Ima ovo u community centru, ima ovo, znači rekao, ajde da vidimo, rekao mi šta je taj community centar. I naravno, posle nekog vremena smo mi to razumeli, ali to je jedno mesto koje nije sportski centar, nije dom kulture, mesna zajednica, nego sve nekako na jednom mestu. Danas vam objašnjavam šta to znači za kanadsku zajednicu, da svaki kraj, odnosno komšiluk, nekako kvart ima taj community centar i šta on predstavlja za ove komšije ovde. Ajmo. Ako u svakom kraju, kao što sam rekla, postoji community centar, ja ću pokušati da obiđemo još jedno dva ako budem bilo u mogućnosti, ali evo mi smo sad trenutno na jednom. U nekim prethodnim videima sam ja to nešto malo snimala dok je bio sneg, ali evo već je se prolepšalo vreme, pa rekao da iskoristimo priliku da vam ja to sad snimim. Uglavnom, svaki community centar je malo drugačiji. Ovaj je jako, jako mali, da kažem ima 2 sale i te sale se uglavnom iznajmljuju. Šta to znači? Naprimjer, moje deca idu na jiu-jitsu, ali taj sportski, znači jiu-jitsu baš, oni iznajmljuju konkretno taj jedan lokal i to je baš lokal namenjen za to. Ali kad imate ovako community centar, oni imaju svoje sale i to znači da možete da iznajmite, na primjer, samo termin. Neko iznajmljuje to, na primjer, da hoće da proslavi detetu rođendan ili, na primjer, su neke radionice ili, na primjer, hoćete nekome da održite neku radionicu ili, na primjer, držite časove joge ili neki kampovi ili bilo šta što je u pitanju i to je malo jeftinije jer deo porcije samneva takođe i grad, a i taj community centar na neki način tako popunjava svoj budžet. Ali glavno svaki community centar ima nešto što bi okupilo zajednicu i komšiluk ovde. Ja ću sad vam pokažem, znači ovde kada dođe zima, ovde imaju 2 velika terena. Jedan teren i drugi teren, jedan je za hokej, a drugi je za klizanje. Sad naravno leda i snega nema, ali to eto izgleda ovako. I tu možete da dođete potpuno besplatno i da se klizate. Ili da imate eto prosto neki kao trening za hokej. Ja iskreno vam kažem, ne znam šta je ona mala zgradica između, ali možda, eto, na primjer, možete i da se bavite nekim hokejom ili klizanjem. Ovde isto može da se iznajmi i da nekom malom pretplatom imate neke časove, ali to da ne mora da znači da trebate da idete negde daleko van grada ili na drugi kraj grada, da vodite dete na trening, što se kaže. Nego vam je to prosto tu u kraju. I evo vidite, ovde su, pretpostavljam zbog klizaljki, ove gume. Ja ne znam, neću da idem tamo. Iskreno nisam ni bila, ne znam šta je. Ali da, deca da se presvuku, trening. Evo ovde je sad vjerojatno ovako to izgleda. Ovo je za hokej, znam sigurno, zbog ovih golova. Tako da, eto, tu deca vežbaju. Pokazat ću vam sad tamo šta sve još tu ima. Mi volimo ovaj ovde zato što isto ima jako lep parkić. Tako da ima i skate park. Ja ću sad vidjeti ako nema neke dece, pošto sam došla kada su deca u školi. Da, ne snimam drugu decu, zaista nije lepo, ali na primjer ovaj se nalazi pored srednje škole i srednja škola ovde ima veliki teren za ragbi koji prosto deca isto mogu da koriste ovako i za trčanje i sve. Ja ću se snimiti pošto sam daleko. Evo vidite kako izgleda to. Deca sad trče. Tu je blizu srednja škola, oni to koriste, ja mislim da je to njihovo, ali eto, to se graniči sa ovim community centrom. Sad ćete da vidite, ovde je teren za bejsbol. To znam da ovaj community centar nudi. Tako da ima bejsbol, ima i parkić za decu.
Naravno, dođete ovde u prirodu, sednete, ne znam iskreno da vam kažem koji je onaj teren tamo, to ćemo moći da vidimo. Znam da ima isto jedan deo za pse, tako da, ja mislim da su oba bejsbol terena. Evo, bejsbol tereni. I guske. Kanadske guske. Da, ovo je vjerojatno neki manji teren tamo. Tako da, to je u principu to. Mi smo ovde dolazili. Probat ću da vam ubacim slike. Mi smo ovde dolazili, probat ću da vam ubacim slike tokom zime. Doveli su, na primjer, životinje, pa smo deca tu mazili te neke životinje što su bila je zima. Ne znam, imaju tako neka dešavanja za decu. Pokušavaju da okupe zajednicu, da deca prosto budu iz komšiluka. Ljudi ovde dosta volontiraju. Mogu samo da prepostavim šta je ovo. Piše Community Garden is a work of heart. Tako da ovde može vjerojatno neko da zasadi nešto što želi. Izdignuto je ovako malo. Ali, na primjer, o tim javnim baštama mogu da vam pričam u nekom drugom videu. To je isto jako nešto interesantno što kod nas nema, pošto, da kažem, ovo su gradovi. Tako da, ostavit ćemo tu temu za neki drugi video, ali evo, baš je lepo i interesantno. Doduše, evo, tek je počelo da zeleni polako sve. Ovako izgleda, znači, skate park. Sad trenutno nema nikoga, ali popodne ovde može da bude baš puno. Eto, idemo dalje da vam pokažem kako izgleda drugi. Sad sam razgovarala sa jednim gospodinom, koga inače poznajem, pošto je personalni asistent za jedno dete tu u školi. Doveo ga ovde malo u park, verovatno prosto da malo izbaci energiju. I ja sam ga pitala, rekao, da li je to ovo što ja vama sve pričam, u stvari to, ali tako? I samo mi je potvrdio da vam pričam prave informacije. Idemo da vam pokažem neki drugi community centar, da se provozam, pošto je jako su blizu. Znači, ne znam kako da vam objasnim, ja to sad na mapi, ali su svaki kraj, svaki kvart ima svoj community centar. Uglavnom se iznajmljuju sale, da li je za jogu, karate, da li želite da iznajmite, na primjer, da dovedete prijatelje. Znači, nisu sale ništa specijalno, ništa nije luksuzno, ali je prosto nekako možda malo jeftinije, vama treba prostor, da vam bude tu u komšiluku, tako da oni u stvari to, kao što sama reč kaže community, u prevodu je zajednica, tako da pokušavaju da skupe zajednicu, da budu, eto, svi na okupu, da deca, eto, uvek imaju gde da dođu, da se druže, takođe kao i odrasli. Idemo da imamo kako izgleda neki drugi community centar, a sad ću da vam snimim, trenutno je ovde, kao što se kaže, komunalno za čišćenje, sad ćete da vidite. Oni se ovde, inače, kako se zove, oni ovde ne idu peške, oni ovde voze te trakove, gledaju da li, evo vidite, može se vidi da imaju kese pozadi u gepeku, oni skupljaju svo moguće đubre, vode računa da je sve čisto. Ispričat ću vam još nešto, ali na drugom mestu. Setila sam se. Evo, došla sam u još jedan community centar. Kao što vidite, ovde isto još ima još jedan, pretpostavljam da je skate za klizanje. Ovde je teren za fudbal. Još uvek je svo drveće je još uvek onako, što kažem, golo. Evo, ovde vidim da su i zasadili neko novo drveće, zaista lepo.
Sad je baš otišla jedna teta, ovdje malo prošetala kuće, ali ovo ne bi trebalo da bude za kuce, jer ovdje postoje specijalno parkovi za pse. Vidimo šta piše ovdje. Nemojte da kosite travu. To se trenutno renovira ili ne sme da se dira. Ok, idem sad na malo bliže ovoj zgradi. Mogu samo da vam kažem da, na primjer, je to nekih 5 minuta kolima. Tako da nije toliko udaljeno jedno od drugog i ovaj sljedeći će isto da bude nekih 5 minuta. Čisto da vam pokažem eto u ovom našem kraju kako to izgleda. Mislim da sam ovdje vidjela neki znak. Mi nismo dolazili ovdje zato što prosto ne živimo u ovom komšiluku. Sad ćemo da snimimo. Vidimo šta ima. Vidim tamo još jedan teren. Sad ćemo da vidimo. Evo ga. Ovdje ima i koš. Zaobišla sam gospođicu koja je trenutno poštarku. Evo poštar. Došao da donese. Piše ski trail. Znači da možete da skijete tokom zime i ima, eto, baš interesantno, ovo nisam znala, ali sad to su ono ravno skijanje što se kaže. Ovdje je to za bicikle i ovdje je sad trenutno zatvoreno. Ali ne znam samo da li možete da primetite jednu veoma interesantnu stvar. A to je da nema nigde nikakvog papirića. Ako primećujete to, ja ovdje ne vidim ni jedan papirić. A sad ću vam reći i zbog čega. Vidimo kako izgleda to iza. Ova zgrada je malo veća. Sad ću vam reći šta sam mislila. Ok. Kao što vidite, veća je zgrada. Vidimo što ima tamo. Pretpostavljam da je ovo kao za skijanje. Moram baš da vidim, baš me zanima. Pošto imaju kao te neka mala brdašca. Jel vi znate da je sve, vidite da je ravno. Ali je veoma interesantno. Pa da, vjerojatno sankanje i... Sankanje, pretpostavljam da je ovo ta neka putanja da može da se skija. Ajde da vidimo tamo što ima. Ona tabla tamo. Ovdje je već reka. Jako blizu. Vidimo šta piše ovdje. Piše da koristite stazu. Dobro. A, reka je već... Ne znam koliko može da se vidi. Ja iskreno ne želim da idem dole. Ali dole vidim da ima staza. Idemo sad do drugog community centra. Kao što sam već naglasila, pitala vas da li vidite da je sve čisto. Nevezano što ovo community centar ovde. Pa pre nekih možda 7 dana sam videla decu, ali to nije prvi put da ja vidim decu. Te sad pretpostavljam da li je to da se skupi ili iz škole ili se dogovaraju u tim community centrima. I deca idu sa kesama i čiste svaki papirić. Znači, to uopšte nije ni do grada, nego oni to volonterski odrade. Jer ja kada sam bila mirovala zbog operacije, na primjer, izašla sam bila napolje, vidim, odletelo je đubre, bio je duvao jako veliki vetar. I vidim da to su neke kese, nešto, papirići, svašta nešto na mom travniku. Ja sam sutradan izašla, vidjela sam nema ništa.
i vidim deca idu u grupi, baš dosta dece zajedno i skupljaju sve. I to je baš onako velika površina i to se deca organizuju, volonterski odrade. Tako da ja mislim da je to fenomenalno. Eto, nešto što uče i decu i prosto svima nama da bude čisto i lepo. Ne znam, šta vi mislite o tome? I sad još jedna stvar koja mi je zapala za oko i mislim da je srodna ovoj temi, a to je ovaj znak. Ovaj gore znak koji piše This block protected by neighborhood watch. Ovo je iznad 30. Ako možete da vidite. Piše Police and community working together to resolve crime. Šta to znači? To znači da u ovom komšiluku postoje ljudi koji sarađuju sa policijom. Ne bih ja to rekla da su to sad špijuni, nikako, ali prosto sarađuju, nekako je uređeno, taj moment je uređen, znači kod nas bi bili komšije koje vire kroz prozor, ali ovde su to ljudi koji to rade, kao što kažem, sa policijom i onda dojave da li vide možda da se neki zločin dešava, da li obija kuću, auto, krade nešto se sumnjivo dešava, oni automatski javljaju i sarađuju sa njima kako bi njihov komšiluk bio bezbedan. Tako da, eto, šta mislite o tome? To je potpuno, naravno, volonterski, potpuno besplatno. Ne znam, šta vi mislite? To je nekako, kod nas nema te kulture, ja mislim, već bi bilo kao ili si cinkara ili si špijun ili ne znam, ali nije loše. Pogotovo sad zamislite da ste sad, na primjer, u toj situaciji, da nije kao, samo živimo jedno pored drugoga, nego, eto, brinemo jedni o drugima. Eto. Ovako, trenutno se nalazim u još jednom community centru koji je bio otvoren. Ovako, pokazat ću vam kako izgleda s polja, naravno. Ovo je sad trenutno sala koja trenutno se iznajmljuje. Devojke, ženice ovde će da imaju čas joge. Tako da ovde, eto, vidite kako to može da izgleda. Naprimjer, ovo je novija zgrada. Eto, ja mislim da je stvarno fenomenalno. Evo, naprimjer, ovako izgleda tabla. Znači, šta može ovde da bude? Znači, u ovom komšiluku, što se kaže, znači imaju neke volonterske neke gde možete da se prijavite. Evo, mislim da je joga za trudnice, šta je ovo? Ovo je fudbal za decu, košarka za decu, tako da svašta zaista ima nešto lepo, zaista je fenomenalno organizovano i ovde je njihova ta glavna kancelarija. Evo, na primjer, ovo isto za vodu, stvarno, znači, ja ne znam, prosto nemam reči, evo, tamo je isto i toalet, pretpostavljam da je ovo za trudnice, za jogu, tako da zaista izgleda prelepo. Ovde isto imaju neke besplatne novine za penzionere, pretpostavljam. Ovo su kao neke wellness news. I ovo, sad ću vam pokazati i ovo. Ovo mi isto mogu da pričam jednom prilikom. Ovo je za proleće i leto 2026. I evo, možda ću vam samo malo da prođemo ovako kroz ovo. Tu imate raznoraznih aktivnosti, nije kao community centar, ali se uglavnom nalazi u community centrima. I sad tu imate, na primjer, za decu malu, imate za decu od 6 do 12 godina, pa onda imate za stariju decu. Ovde uglavnom su reklame koje se nalaze, na primjer, kampovi letnji. Ovde se letnji kampovi inače održavaju samo jednu nedelju. I zaista ima stvarno predivnih stvari. Ovo je ono što sam ja objašnjavala za decu, kako postaju spasioci na bazenima ili na plažama. Znači, moraju da imaju 16 godina u tom momentu kada završe sve ovo. Tako da,
od fitnessa za starije, ima za isto ljude koji su sa posebnim potrebama, koji imaju invaliditet, znači imaju radionice za njih, tako da ovo je uglavnom besplatno i nalazi se, eto, na primjer u community centrima ili i u bibliotekama. Eto, sad ću da vam pokažem kako to prelepo izgleda. Ovde vjerovatno plaketa koji je učestvovao u izgradnji ovog community centra. Zaista je fantastično. Ne znam, meni je ovo prelepo. I to je, da kažemo, za sve ljude ovde koji žive u ovom kraju. Evo to, na primjer, napolju postoji hokej, ima glavna sala, ima kao multi-purpose room, znači to je za sve, gimnastičarska sala, za gimnastiku, tako da zaista fantastično. Ova dama, žena koja je tu radi, dozvolila mi da snimim, tako da evo vidite, na primjer, i ovo isto. Ako ste nešto izgubili ili zaboravili, oni drže to ovde u kutijama i to uglavnom imaju i u školama i na tim javnim mestima, da kad nešto ste zaboravili, flašicu za vodu, dođete da pokupite da vidite da li je tu. Eto. Evo kako to izgleda sa spoljne strane. Zaista je nova zgrada, pretpostavljam da je tamo za hokej. Ovde ima isto i parkić za decu, ogroman teren. Sad ćemo malo da bacimo pogled. Evo ga. Zaista prelepo i ogromno. Idemo da snimamo parkić. Evo ga. Kako ovde uglavnom izgledaju parkići za decu. Ovo je novi, mora da dovedem Uroša ovde, baš je lepo. Sad ću vam pokažem još nešto što je fenomenalno. Naravno, ovo je mekano. I ovo je uglavnom za decu sa invaliditetom. Ovo se spusti i zaključa se. Eto, da dete ne može da ispadne. Zaista je super. Ima sve i svašta, zaista prelepo je. Mnogo mi se sviđa i sviđa mi se što ima ograda. Naravno, jer da Uroš ne bi zbrisao. Eto. Samo da vidim šta je ovo, baš me zanima. Aha. Piše kako da se igrate. Aha, okej. Interesantno, veoma. Okej. Mislim da sam otprilike dočarala kako ovo izgleda. Pišite mi vaše mišljenje o ovako nečemu. Da li je interesantno, da li je zanimljivo. Meni jeste. Tako da čak i kada kupujete kuću možda u nekom komšiluku ili negde, mislim da je potrebno da pogledate da li vidite kakav je taj community centar, šta on nudi, jer to je ono za komšiluk, što se kaže ovde. I eto. Hvala vas svima što ste ostali do kraja ovog videa. Nadam se da je bio interesantan ovaj video. Pišite mi neka pitanja slobodno u komentare. Zaista mi znači da, eto, možda me inspirišete da vam i napravim neki video ovog tipa. Like, share and subscribe, hype. Šerujte ovo nekome ako mislite da bi bilo interesantno. I vidimo se do sljedećih ideja i sljedećih tema. Ljubim vas puno sve. Ćao! Srpski koreni, Canadian life, like, share, subscribe.